Zdravo ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje. Za kuću, da vam pokažem lepo moju drugu kućicu. Sam sam je pravio. Evo unutra kako izgleda. Vidite što kaplje voda zbog prasića goreva. Ovdje imamo malo hrane, mačeva, odelca. Ovdje imamo TNT, redstone, stone, chestove, isto je nešto nepotrebno. Imamo možda pretvorimo, ja mislim da ovo ne možemo, treba nam jedno 9 steka ovih redstone kockica da bi trebalo da napravi jedna kockica. Evo, još jedan chest drvna, sharpness 7 napada, plus 7 jačine napada Minecraft, Minecraft mač, ovo je nešto neobično, listujem oko delca, evo ja listu mač, samo sam sve tu nagrađivao. A gore imamo, da, zaboravio sam da vam pokažem farmu prasića, jedno prasje je zašlo, ubiće se, ne veze. Imam, ne, prase desi. Prasu, desi, prasence, bijelići, kuvić. Ne, hrana. Ovo hranu možemo da pojedem, skoro. Ovako sunce zalazi. To je jako lepo. Možemo da siđemo dole, ali će nas napadaju svaki zombiji. Tako da ćemo ostati u kući. Ja mislim da nemam uglja. Ne, mislim da nemam uglja. Trebalo bi bakli, zato sam zaboravio. Evo tu, odelce napako. Evo vidite moj skin. A to je moj skin. Stavimo odelce, treba će mi. Mene tiče ova kućica je lepa, prilago na meni. Neko voli samo jednu boju, ja volim mnogo šarenih boja. Niti imam ovdje pokretne stepenice, imam izvorne. A sad ovdje imam uzbrdne stepenice, samo bez vode. Čekaj, treba će mi samo jedna butkica istručna koliko pojedemo plan da ne stoji bez veze u inventoriju. Tamo imam, ja mislim, nekog pripitomljenog konja, od počke ništa neće moći desiti, pa je sve sve. Evo tu su već neki zombi i creeperi. Ne volimo njihovo meso, treba nam malo. A creepera je s 2 udarca mora, treba nam njegov baru, što ima veze. Ovdje imamo jednog spajdera, koga ćemo njega ubiti. Ubreme. Trpni. Evo, ovo je moj konj. Nisam imao ni sebe ništa da ga osedlam, da mu stavim dijamantski zlatni ili kameni oklop. Dobro, šta ima veze, to njemu ne treba, ja bar mislim. Shit. Ima tu neku kuću malo napravljeno, ne vidi se dobro zato što je mrak. Treba će nam još malo ove tkanine. Tu mogu podamo loko, ali ću ja kokid. Trulo meso, to ne radi, poslije ću zboliti stomak. Šanci malo. Pingi ovo oko. Sve sam već pokazao, šta će mi ovo prvo, nema pojma. Ne znam. Ljudi, to je bilo to što se tiče epizoda. Ćao!